pa jeste, kad smo krenuli da radimo na ovom, na ovoj predstavi ili kako sad zovu projekat, mi smo imali dosta razmišljenja, premišljenja, prvo koji tekst, jer uvijek mora se uklopimo u to da znamo sa kojim snagama, pre svega, mislim na naš ovaj potencijal glumečki i brojčano koliko smo, šta od toga uzeti i šta možemo da iznesemo. Tako da ovo je, jeste možda i za Joaki, možda i za neki drugi festival, ali da ne kažem da je to manje bitno, meni je drago da, evo, večera se videli ste kako je to naša publika odgledala i mislim da je ovo jedna odlična predstava. Skoro nismo imali na našoj sceni ovako jednu predstavu, mislim, uzbudjenje po svih nas, tako da mislim da ćemo i ovo dugo igrati. Pa jeste, jeste se i drugačije radilo. Naši saradnici, mladi momci, vidim se skoro iz Makedonije, vrlo obrazovani, vrlo pristojni ljudi sa puno znanja, su došli ovde kod nas i Jelana, tako da i ceo proces koji smo imali sa njima, radili smo 2 meseca i prošao u najboljem redu, tako da, eto, vidjet ćemo šta će biti ovaj u budućnosti. Mislim da bi trebalo bar na jednom godišnjem nivou da imamo jednu ovakvu predstavu.